Dobar dan svima. U toku je 70. martovski festival, to naravno znate, i dogovorili smo se da u sredu, u četvrtak, petak i subotu u 13 časova ovde u ovom glavnom holu napravimo jedan mali razgovor sa nekoliko autora, malo da popričamo o njihovim filmovima, ako vrlo je raznovrstan izbor autora, kao što mislim da i treba da bude. Ja sam Đorđe Bajić, drago mi je što ste došli u ovom broju. A sa mnom su autori, znači reditelji baš, tri filma koja se prikazuju u konkurenciji zvaničnoj. Imamo dva filma dokumentarna do 50 minuta i imamo jedan dokumentarni preko 50, mada film Kristina u suštini, Nikola ispravi me ako grešim, i onako jedan film himera u smislu da može da prođe kao igrani, kao dokumentarni po potrebi, jel? Da, dobro. Znači, 2. avgust, svetska premijera, film od 10 minuta, jedna vrlo lična priča koju nam je predstavila jedna mlada autorka, Nađa Petrović, koja je do sada zapravo nama bila pre svega poznata kao scenaristkinja, a ovo je, ja čini mi se, ovo ti me ispravi, prva režija. Pa prva samostalna režija jeste, mislim, imala sam i kao neki prijemni film, ali to nije ugledalo svetlo dana. Dobro, ja bih krenuo od Nađe, ako nemate ništa protiv, ali ćemo se onako malo, ćemo to mešat ćemo priče, tako da mislim da ima mesta za to. Zanima me, zapravo mislim i na filmu lepo i piše kako je nastao, znači kojim povodom, ali eto čisto ako možeš sada da nam objasniš okolnosti. Dakle, to je film dokumentarni koji je, izmešane su VHS snimak zapravo mog prvog rođendana sa nekim snimljenim materijalima prostora iz mojih sećanja koji kako izgledaju danas. Dakle, nekako to je kombinacija ta dva i pokušavam zapravo kroz to da oživim svoje sećanja i preispitam nekako taj zaborav koji se desio umeđu vremenu i da sklopim neku sliku ljudi koji više nisu sa nama. Eto. A ovo je priča i o tvojoj porodici. Nisi ulazila u detalje, u krajnjoj liniji 10 minuta i ograničavajući na nivou minutaže da se uđe u detalje, ali mislim da si nam dala jedan lep presek, jednu lepu sliku. Kako tebi je izgledalo, eto, kada si prvi put, sad, mislim, ponovo, jeli, ne znam, koliko si često gledala te snimke svog prvog rođendana, ali kada si ih našla i kada si ih sada pogledala kao odrasla osoba? Pa, zapravo me i to nekako nagnalo da napravim ovaj film, zato što je moja mama sa VHS kaseta odnela je da se oni prebace, digitalizuju na USB i onda smo seli svi porodično, mislim mama, ja i tata, smo seli da gledamo te snimke odjednom sve i ja prvi put sam gledala sve te snimke. I baš mi je, nekako zapravo to što sam posle napisala u toj naraciji za film je i bio neki tok svesti koji sam imala dok smo gledali to i bilo je nekako, mnogo mi je bilo čudno da vidim sebe kao tako malu, a nemam nikakvu, mislim vidim da sam to ja, a nemam nikakvo pamćenje o tome. I mnogo mi je to bilo čudno. Dosta si buntovna. Da. Svojevoljna. Da, mama svoje vreme priča, ja ovo što je dobro, moje divno dete, a ja ono ništa ne slušam i sve se vidi, sve je u kontri, ali da. Tako da, ne znam, to mi je bilo emotivno i posle su bili neki snimci mame kako radi u Pragu na nekom videoklubu i kako je muva neki čovek i onda moj tata to gledao i bilo je jako neprijatno. Ali to nije ušlo u film? Ne, to nije. Dobro, možda za neki nastavak. Dobro, mada je film jako emotivan, onako pogodila si jednu pravu emociju, a to je znači ljudi koji su nam puno značili, koji su bili u našim životima i kojih više nema i koji su sad negde, ajde da kažem, zarobljeni na tim videosnimcima, ostali su tu negde da žive i u našim sećanjima. Kako to iskombinovati i kako to predstaviti publici? Pa, to sam razmišljala, sam prosto da li da ostane na tom VHS-u, da zapravo samo se od tih VHS snimaka napravi neka montaža ili to u kombinaciji sa naracijom, ali onda sam pomislila da zapravo meni jako znače ti prostori koji dalje postoje,
koji me asociraju na te ljude aktivno nekako i ta trpezarija da sam sa bakom ručala i ti neki tavani, zagušeni prostori da sam provodila neko vreme i onda sam pomislila čisto bilo bi dobro da nekako i ja sama sebi te prostore povežem direktno sa time. Takođe, ta jedna kuća koja je, u kojoj sam dosta provodila vremena kao mala, uskoro će da se ruši i onda sam nekako i te prostore ovekovečila nekako i to mi je bilo jako bitno. Mislim, taj igrani deo, igranja, ajde da kažemo, te rekreacije, nema ih puno. Kako je to snimanje proteklo i kako je bilo uklopiti, znači, te VHS, taj VHS materijal koji je onako fiksiran sa ovim novim zapravo dosnimljenim scenama? Pa ja sam imala i scenario za to. Ja sam napisala tu naraciju i nekako sam po toj naraciji zapravo popunjavala, imala sam VHS naraciju i onda sam popunjavala šta mi zapravo fali, a što mene iz te naracije asocira na neki prostor. Dakle, neke slike koje meni se javljaju kada nešto izgovorim, to sam htjela da nekako i publici probam da približim. Da. A jel od početka je bila ideja da ti budeš narator? Mislim, jeste to logično, ali nisi radila nešto slično? Nisam radila ništa slično i imala sam komentare da bi možda trebalo da uzmem nekog glumca. Mislim, moj govor nije, dikcija mi nije baš idealna, ali nekako sam baš želela da to budem ja, mislim da iako ljudi iz publike ne znaju da sam to ja realno, mislim dok ne vide špicu, ali nekako mislim da se na neki način osjeća to, a i bilo mi je, meni se dopalo da taj glas bude dosta u kontrastu, da ne bude sad, ja dosta bezizražajno to izgovaram, zato što sam želela nekako patetiku da izbjegnem kroz to, nekako sam se plašila da ako pozovem nekoga da će nekako to izražajnije biti. No, dobro, imajući u vidu tematiku, zaista patetika je bila nešto kao što se nameće, što se gura, ali mislim da si se lepo izborila s tim, tako da pohvale. Dobro, vratit ćemo se tvom filmu. Sad bih malo porazgovarao o filmu Kristina, da se malo pozabavimo i dugim metrom. Mislim, Kristina je sad već relativno poznat film, ne relativno, nego mislim, prilično je lepo odjeknuo i u svetskim okvirima. Pa ako možeš samo vrlo kratko, znači bukvalno rečenici dve, da nam kažeš znači, šta tvoj film donosi i gde je do sada prikazan i sa kakvim uspehom. Dobro. Stigao je Luka, pošto se vi ne znam. Pozdrav, Luka. Kristina je birokratski dokumentarni film, ali u suštini, mislim, on jeste, velika baza je u dokumentarizmu i on je počeo da se razvija kao dokumentarni film, međutim, vrlo brzo sam ja nekako uvideo da bi on trebao da izađe malo iz tih okvira i da bi za film najbolje bilo da nekako izađem u dokufikciju, na kraju on možda ipak malo više ispo igrani, to je sad, neki ljudi smatraju da je on više dokumentar, neki smatraju da je više igrani. Selektori Martovskog su rekli svoje. Da. Hibridna forma, da. I sad, zavisno od selektora, od misije festivala selektora, različiti festivali u svetu, različite odluke donose. Tako da smo mi završili u dokumentarnim selekcijama. Film će biti kandidovan za Doc Alliance nagradu koja se dodeljuje na festivalu u Cannesu ispred festivala FID Marseille, što je u dokumentarnom svetu jako velika stvar s jedne strane, s druge strane taj isti film je bio u glavnom takmičarskom programu Torino Film Festivala kao igrani film. Tako da... Misliš li da je možda malo sad i prevaziđena više ta priča, dokumentarni, igrani? Za mene lično jeste. Za mene lično jeste. U ovim nekim okvirima Luka ima takođe film koji je osvojio nagradu na Vision Zdurilu, koji je jedan od najbitnijih festivala dokumentarnog filma, koji sam ja isto, ja sam ga doživeo kao igrani. A u stvari... Sličan je pristup. Pristupi su možda, sad, i to je isto diskutabilno, mislim, to su dva
po meni dosta različita filma, to svakako, ali to su najsličniji nekako, ali mislim da je Luka drugačije tretirao taj docu-fiction, opet drugačija, ali to su nekako sad neka dva filma u istog dugog metra koji su u prošle godine onako primećeni. Jeste. I svakako je uzbudljiva forma, ima tu još autora u Srbiji koji se bave Marko Grba, ima još dosta ljudi koji se bave tom nekom... Jest. Tako da mislim da je to svakako, meni je lično to jako uzbudljivo i mislim da je to stvarno nešto što trenutno sa tim razvojem dokumentaristike u Srbiji je nešto što se pojavilo i što svakako nije zanemarljivo u srpskoj kinematografiji. E sad, druga je stvar kako publika to percipira i kako to može da izađe malo iz festivalskih okvira, a ja mislim da ti filmovi imaju potencijala da imaju i neku komercijalnu distribuciju, ali samo to treba videti jer je novo, nije do sad nikad nešto tako prikazivano. Pa, po meni, možda najviše sa očekivanjima, jer nekako mislim da ljudi imaju predrasude, sad konkretno za ovaj film mislim da imaju predrasude i kad čuju nešto što se zove docu-fiction, kao i kad čuju za tematiku filma. Mislim da je to malo problem. I sad ne znam za svet, mislim i u svetu i ovde zapravo. Dobro, jeste malo pipava je tema negde, da. Još uvek je pipava i verovatno će biti još dugo, ali onako sa jednim dostojanstvom je obrađena, što mislim da i Kristini protagonistkinji bilo vrlo bitno. Akterki, već ne znam koji je najbolji termin, klumici. Ja ga doživljavam kao art house film, kao umetnički film koji mislim da ima snagu da komunicira, ali mislim da nekako i dalje postoji problem kod publike generalno da mu se da šansa. I mislim da generalno autorski film u Srbiji ima nekako taj neki problem. Ali to važi verovatno da, za sve autorske filmove, potpuno igrane, čisto igrane i dokumentarne, tako da. To je meni malo tužno nekako, jer ja kao ne mogu da verujem da sad u zemlji koja broji 5 miliona stanovnika ima, ne znam, 1000 ljudi koji su zainteresovani za taj film, ili 5000, meni su to nekako brojke s kojima ja ne mogu i ne želim da se pomirim, i sad dok god bude trajala ta distribucija, ja ću se truditi da moj film vidi što više ljudi, ne samo moj, nego i filmove kolega, jer stvarno mislim da... Sve to ima svoje, evo sad, mislimo, već kad pričamo, znači da je film populistički bio, verovatno bi bolje prošao u bioskopima, doduše još nije ni imao, Kristina nije imala distribuciju. Ali pitanje je da li bi bio tako dobro primljen od strane festivala stranih i zar ne? Jest. Ali treba pronaći neki balans tu. Da. Mislim, ja sam hteo da on bude komunikativan, nisam hteo da bude film koji se pravi zbog publike, hteo sam da komuniciram, mislim da sam uspeo negde u tom balansu da dobijem nešto, da je on komunikativan, ali da je i dalje umetnički film, autorski, da. Sa nama i Danilo Stanimirović, on je reditelj filma Beogradski pupoljak. Danilo, gledali smo tvoje filmove igrane i dokumentarne. Kako je došlo do rasvetavanja Beogradskog pupoljka? Kako si došao do te teme i zapravo objasni nam te okolnosti u kojima je film nastao? Malo su specifične, ali mislim će biti zanimljivo da se to kaže. Da, svakako. Pa... Da, film je nastao u okviru radionice Atelje Varan, koja se dešavala u Beogradu prošle godine i u Novom Sadu. Kasnije, i ništa, mislim, ideja radionice je da kroz nekih mesec i po dana intenzivno se radi na nekom filmu, na ideji filma, i da se svaki dan snima, vraća se sa materijalom, pregleda materijal, i to su svakako dokumentarni film i neko je taj cinema direct pristup, gde se direktno... radimo sa nekim akterom, tako da je ovo portret jedan. Kako si došao do svog aktera? Da, to je zanimljiva priča. Ja nisam imao uopšte ideju šta bih radio nekako, baš sam lutao sa idejama, nisam znao kome ili o čemu da pravim film.
i onda bila je zima i moj auto je se stalno kvario jer nije imao onaj akumulator je bio star i onda kao nisam mogao da upalim i prilazi mi kao Milan koji je kao treba pomoć i dolazi sa jugom i kao povezuje kablove i tako smo se mi upoznali, upalio mi auto i onda kaže dođi da ti pokažem. Ili... Mi smo komšije, da. Znači u pitanju je Milan Kličković, da. On je vajar i autor serije skulptura ne Beogradski pupoljak, nego kako se zove, Dunavski, jel? Pa da, Beogradski pupoljak je ta jedna od skulptura, to je te njegove trilogije koja je posvećena Beogradu na vodi. I on sve te svoje skulpture čuva u svom ateljeu, koji je zapravo stan. I da, i onda me je pozvao, pokazao je sve to što on ima i onda tako smo se upoznali. I nekako je bilo, mislim, ono što je dobro kod radionica generalno, radionica dokumentarnog filma i što je bilo moje dragoceno iskustvo ovde, je što one u nekom ograničavajućem okviru vam daju slobodu da eksperimentišete, da kao probate nešto što možda ne biste, da sad radite film kojem posvećujete više godina ili nekako. Tako da nekako ja sam ovaj film video kao dijalog i kao neku igru, da sad uđem u neku komunikaciju sa čovekom koji se dosta razlikuje od mene i koji pripada i nekom drugom i miljeu i da je koji je nekako odrastao u drugim okvirima, pa mislim, čak i iz druge države. Eto, to je... I onda, ne znam sad... tu sam krenuo sa nekim postupcima koje možda ne bih... Dosta se razlikuje od mojih drugih filmova, jer generalno se bavim prostorima ili nekako, barem u dokumentarnom filmu, fenomenima, ne ljudima, odnosno ne sa ljudima. I onda mi je nekako bilo baš zanimljivo da uđem u tu neku vrstu dijaloga sa njim. Je li 20 minuta je bilo dovoljno? I da li je 20 minuta bilo zadato? Ili je to neka minutaža do koje si ti došao? Aha, pa nije, mislim, ne postoje sad okvir u tom smislu, neka ograničenja, ali to je negde, uglavnom su, da, filmovi u toliko traju, jer nekako... ne znam, po mom mišljenju, bilo je adekvatno u odnosu na materijal koji smo skupili, koji je kao bio jako veliki, obiman, i ne znam, možda je moglo i da bude kraće, ali... Ne, mislim, što se mene tiče, moglo i duže da bude, ali... kaži mi, kako je Milan reagovao na film i kako si se opredelio, znači, šta će ući u film? Očigledno da je materijala bilo više, mora si za neki ugao da se opredeliš. Pa da, to je sad baš dobro pitanje, jer nekako taj ugao, odnosno pristup, daje ono što je u meni, a ne ono što je u akteru. I onda sam se baš pitao kako onda od te količine sadržaja koji je bio samo nekako naša komunikacija, izdvojiti priču i neki narativ. I onda sam pokušao iz nečega da izvučem taj ono što je ideološki kontekst ili neki podtekst koji postoji u tom našem dijalogu, a to je u suštini neslaganje, ali u isto vreme neko poštovanje i igra. Tako da, šta je bilo još pitanje drugo? Šta je bilo još pitanje? Pa ajde, smislit ćemo novo neko, ako ne možemo ovog da se setimo. Pa mislim, uopšte, znači, Atelje Varan i cela ta priča, znači, kako je to funkcionisalo, znači, kada pričamo o tebi kao autoru, znači, šta si dobio od tog oruđa i od zadataka i šta je bilo zadato, a šta je bilo tvoja sloboda lična? Pa da, zadato je bilo da u suštini imamo samo dvoje, nas je bilo 10 polaznika, ali na snimanju samom je uvek dvoje, jedan snimatelj zvuka i kao reditelj koji ujedno je za kamerom. Svaki put kad odlazimo na lokaciju, maksimalno 10 minuta, materijale je moralo da se snimi, ni više ni manje, znači kao sve preko toga, Jean-Noël i Dragan koji su nam bili mentori su bukvalno odstranili sve što snimimo preko 10 minuta, da bismo to naučili kako da, šta zapravo hoćemo da snimamo, a da to ne bude nagomilavanje materijala koje samo postoji da bi postojala. Dobro, vratit ćemo se na priču naravno, ali ovaj da ne zapostavimo previše Luku Papića. Luka, dobar dan.
Dobro. Dobrodošao. Hvala, izvinjam se na kašnjenje još jednom. To je sasvim u redu. Opušteni su razgovori, nije nikakav problem. Znači, film Bez je već prikazivan pred beogradskom publikom, prikazivan je pred svetskom publikom, prilično je dobro prošao u inostranstvu, ne prilično, nego jeste prošao dobro. Pa eto, ovo što sam i Nikolu pitao, ako možeš ukratko samo nešto malo o tim iskustvima festivalskim u svetu i ovde da nam kažeš. Da, pa recimo, premijerno je prikazan na festivalu Unionu Visions du Real i na premijernom prikazivanju je bilo jako napeto iz nekog razloga. A mislim da to možda ima veze, ne znam, posle mi je jedan od selektora rekao, možda su ljudi bili gladni pošto je večernja projekcija i ceo dan se iscrpe. Ima to smisla, ali sa druge strane mislim da su baš imali donekle problem, makar ta publika u tom trenutku, sa formom, ovo što ste malo prepričali. Pa sam razmišljao šta bi to moglo bude. Ja sam skapirao da u toj hibridnoj formi dokumentarne fikcije, da možda za neku publiku koja želi čist dokumentarni film postoji problem, jer dođe do jednog trenutka u kojem se oni osjećaju prevareno. Jer se pitaju šta je stvarno, šta nije stvarno, njima je to možda bitno u tom trenutku, pa onda kako da se postave moralno prema tome, da li ovaj čovek sad tu je zapravo subverzivni nihilista ili mi treba ga sažaljavamo ili šta već, a ništa da, od toga... Da li je to on ili on glumi? No. Da. Pa koji je odgovor? U isto vreme i on i glumi, naravno, kao svaki naturščik, samo što je ovo kao korak više ka dokumentarnom odnosu na klasičan igrani film u kojem bi naturščik glumio. Ali sa druge strane, onda sledećeg jutra je bila druga projekcija, ono, prepodnevna, za koju bi očekivao da će biti prazna i tako dalje, a ona je zapravo bila skroz krcata i ljudi su se smejali kao da gledaju neku konvencionalnu komediju. Baš je bila suprotna atmosfera. Tako da, eto, čudni su prijemi. U Srbiji je prijem bio odličan po meni. Bell Dogs, je li tako? Da, Bell Dogs. Posle je prikazivan neoficijalno par puta i dosta ljudi došlo, dobro su reagovali. Prikazan je na festivalu japansko-srpskog filma, ali nisam bio u zemlji, pa nisam bio na projekciji. I možda čak još negde prikazan, nisam sad siguran, ali svuda je baš bila okej atmosfera. Ljudi su prihvatili i humor i uspeli da shvate o čemu se radi i da prihvate to. Dobro, jedan od najduhovitijih dokumentarnih filmova koje sam ja gledao. Dokumentarno igranih, hibridnih. A kaži mi, Aleksandar Denić je onako vrlo zanimljiva jedna pop pojava, pop kulturna pojava u Srbiji. Kako si do njega došao i kako si odlučio da on bude zapravo tvoj akter i lik, ličnost oko koje ćeš zapravo izgraditi priču? I naravno taj ugao o Carlosu me zanima, kako ste se odlučili za to. O kome izvinjam se? O psu Carlosu, o gubitku psa, pošto je to neka okosnica, neki vrlo zanimljiv megafin zapravo oko koga se to sve gradi i vrti. Pa, mislim, pokušat ću da svedem na što manje rečenice. Ne moraš. Pre jedno 10-11 godina nisam bio u zemlji i drugarica mi je poslala link za nekog slikara kojeg je upoznala i rekla mi s njim nešto nije u redu, nisam sigurna šta, ali mislim da bi se tebi jako svideo. To je lepa preporuka, to. Da, ja rekao, ok, ovo obećava. Otvorio sam, on tada još uvek nije bio u ovoj totalno pop fazi, tada jeste slikao Turbo Folk zvezde, kako on kaže, onakve kakve bi oni trebalo da budu, a ne kakvi jesu, i više imao te neke istorijsko-religijske motive koji su meni bili jako zanimljivi i estetski i u svakom smislu slika, da se zapitaš šta je ovo i šta on poručuje. I onda sam ga upoznao kad sam došao u Srbiju, sprijateljali smo se i već tad sam imao želju da nešto snimam sa njim, zato što je mnogo interesantan lik, ima, mislio sam i da je dobar za naturščika, zato što uvek priča na isti način, govor tela mu je specifičan, dobra je pojava u kadru, ali nisam bio siguran šta, pa sam onda imao ideju da pravim neki film epohi u kojoj bi on bio vitez, što će se možda i desiti kao sledeći film. To bi, mislim, bila igrana struktura. Igrana struktura, ali opet sa delom na turščicima. Pa sam imao jednu skroz drugu ideju za film o nekom koje je, recimo, na robiji počeo da slika i onda kada je izašao sa robije, kreće da slika ove crkve oko Beograda kao neki
kažem, slikar iz srednjeg veka, iz 19. veka recimo, koji dođe tu sa platnom, a da nije mnogo talentovan. Imao sam treću ideju za film o nekome ko izgubi psa, to jest ne izgubi psa, nego mu pas bukvalno iščezne. I da onda on od tog trenutka postane kao jedini čovjek na svetu bez psa. Imao sam spojio te tri ideje u jednu, kao što bi bio netalentovani slikar, što ne bi bio pretalentovani slikar, što ne bi Denić izgubio imaginarnog psa i to je to. Dobro, ovo je možda onda i zapravo i najbliže ovom pravom Deniću, jel? Da. Ova varijanta za koju si se opredelio. Pa da, mislim, onda sam njega pitao, naravno, da li je raspoložen za to i rekao sam mu da ćemo delom da falsifikujemo njegovu ličnost i njegovu pojavu, da ćemo koristiti neke autentične elemente. I rekao, super. Dobro, to je to. Carlos postojao ikad? Carlos jeste, ali ne. Carlo je pas od onog njegovog najboljeg prijatelja, Đorđa. I to je autentičan pas koji je čak glumio kod ovog Petra Lalovića u jednom filmu. Jo? Pokojni pas. Aha. Ovaj, a Denićev pas nije postojao. To je izmišljeno. On čak ima dosta, kako kažem, otklon prema psima i životinjama generalno. Dobro, znači ipak igrana struktura dobrim delom. Taj deo, da. Ali onda opet, mislim, ovi ostali psi su autentični. I te priče su autentične vlasnika. Priče su autentične, da. Denićeve misle su autentične. Mm. S tim što, naravno, on se dosta zeza i provocira, teško je reći. Koliko ti je bilo bitno da film bude duhovit, da i smešan čak, ili je to nekako iz samog odabira aktera proizašlo, znači? Ne, to mislim, ideja je bila u startu da to na neki način funkcioniše kao komedija. Da, dobro. Da gegovi funkcionišu, da humor funkcioniše i da ga bude. Ali opet da se nekako dozira dostojanstveno prema likovima i da ne bude ni u jednom trenutku totalno smešno, već eto tako da zagolica publiku. Super. Da nema možda nekih pitanja iz publike? Pa ne, radit ću definitivno, mislim ovo sad ekskluzivno. Evo, više nas i ne snimaju, tako da. Da. A, jel? Ne smam, znači šta. Jel se snima ili ne? Ne snima se, pa onda pričaj. Šalim se, ne, mogu pričam, pa mislim, ove moje ideje, ne postoji opasno da će bilo ko da ukrade. Ima se zvuči. Denić će u sledećem filmu glumiti viteza koji padne sa kruške jer se penjao visoko da dohvati najzrelije plodove, a mrzlo ga skine oklop i onda on ostaje kontuzovan i njegova porodica nema drugog izbora nego moraju da ga pošalju u banju za vitezove na rehabilitaciju, gde on susreće čitav spektar disfunkcionalnih vitezova, neki će biti glumci, neki naturčici i oni ga zbog njegovog slikarskog talenta koji se tu otkriva, jer naravno na terapiji počinje slika, uvlaču u zaveru da svrgnu kralja. I onda to postaje jedna konvencionalna avantura, maltene žanrovski film. Wow. Da, eto, to je sledeće. Mislim, to može za malo para. Ja mislim da mi svi jedno čekamo. Srbija će prepoznati interes. Svi se javljamo da dođemo na premijer. Da podrži taj film sigurno i to je to. Dobro, da, i to je sada bitna stvar. Šalim se, ali... Da. A dobro, ima to svoje zašto. Dobro, ajmo da uredimo drugi krug onda. Ako se neko pitanje javi, slobodno, znači, slobodno pitajte. Kako je tvoj profesor reagovao na film kad si mu ga donela? Na ispitu sam pustila da. Film i pa iskreno malo su im zasuzile oči nekima. Baš mi je bilo, mislim, ja nisam, to se sve, ta montaža je bila nekako u posljednjem trenutku pred ispit, posle se dosta još peglalo i onda nisam imala nikakav, neko predubeđenje kako će to da izgleda i onda sam zapravo tek tu shvatila kad su oni tako reagovali kako jesu da je to sad nešto. Da si postigla ono što si zapravo i želela. E sad, mislim, ti si pre svega meni poznata kao mlada žena koja... Kao da je pas bio, kao da je bio pas. Po scenarijima svojim, znači. E sad, ovo je jedan iskorak u jednu drugu vrstu filma, znači, potpuno jedna druga priča zapravo, ili da li je druga priča? Ili je zapravo emotivnost ono čemu težiš? Na nivou onoga što sam do sada pogledao, a na čemu si ti radila, čini mi se to, emotivnost, emocija, da je ono na što ti zapravo pikiraš.
Pa to sigurno jeste, mislim, nekako... mislim da ovo možda, ova forma sad, dokumentarnog, više vezana za, mislim, konkretno za ovaj dokumentarni film, da je više vezano za to, tu moju ljubav prema prozi i pisanju proze. Nekako zapravo sam, zbog toje naracije i slika koje želim da proizađu iz te naracije, nekako mislim da je to više vezano za taj moj segment stvaralaštva. A dok u igrani, snimila sam iste godine igrani film svoj koji sam režirala, prvi put da sam sama režirala nešto, i to ipak je bilo manje, nekako su te emocije, to jeste nekako osnova, ali mislim da u igranim filmovima to više radim kroz postupak i kroz sliku, a ovde sam sebi dozvolila da malo pustim i jezik da govori nešto. Napisala si novi roman, roman u pitanju. Jeste, roman, da. A možeš nešto ukratko o tome, da nam kažeš koliko možeš i pa, koliko želiš? Da, pa to je u stvari o... to mi je najkomplikovanije. To je u stvari o devojci koja prelazi preko svoje traume, zapravo izgubljenoj sestri, kroz neku svoju sada, kroz neko odrastanje koje naglo dolazi kada saznaje da ima neku bolest koja kroz roman se zapravo preispituje da li je ta bolest prava bolest ili je to samo kao neki deo te traume koji se vraća, jel? Da li u tom romanu vidiš i možda neki budući film? Pa iskreno dosta je nekako podeljeno u neke scene i na kraju sam u procesu zapravo uradila ono što inače radim sa svojim filmovima i scenarijima i polepila sam na zid celu strukturu i podelila i shvatila sam u stvari tek u toj poslednjoj fazi kad sam to tretirala kao scenarijo šta mi fali i dosta unapredila sam roman na taj način prosto. Tako da mislim da jeste neki način dosta filmičan, samo... Vidjet ćemo, možda. Ajde, što da ne. Nikola, šta se dešava sa bioskopskom distribucijom Kristine? Da li je, znam da je bilo u planu, ali je li ima nekih pomaka? Da, pa bioskopska distribucija je trebala da krene, međutim ja sam odlučio da je pomerim za jesen, iz tog razloga što ne želim da puštam film za 500 ljudi i hoću da probam da podignem vidljivost projekta i onda da ga pustim ili neću da ga pustim uopšte. Mislim, kao ako je... neću da imam distribuciju samo da bi se reklo da sam imao distribuciju, jer mi to ništa ne znači. Hoću da, ako se desi komercijalna distribucija, da taj film bude i u cineplexima. Koliko god to nemalo smisla ili imalo, mislim da ljudi moraju da dobiju priliku da ga vide. Moraju da znaju da postoji, to je isto. Prvo moraju da znaju da postoji, drugo moramo da imamo platna. Mislim, moramo da imamo mesta gde će oni moći da ga vide, jer, nažalost, danas publika retko odlazi i u kulturne centre i, mislim, više odlazi u te tržne centre, koliko god se to nama ne sviđalo. Ja mislim da art house filmovi moraju da se prikazuju i na tim mestima. Jer je nekako nelogično da sale na tim mestima stoje prazne i da se puštaju neki filmovi na koje svakako ljudi ne dolaze, a da postoje art house filmovi koji mogu da dobiju više publike, a koji se ne prikazuju na tim mestima. Meni tu postoji neka nelogičnost. Tako da bih ja naredni neki period posvetio tome da probamo da koliko god je moguće. Meni je cilj 3000 gledalca u bioskopima. Ja ne maštam o ne znam kojoj cifri. To je realno, ja bih rekao. Da. Mislim, da. I procena je bila da to u ovom trenutku nije realno. I onda je to mene jako uznemirilo i potrudio bih se da imamo preko 3000 gledalca na jesen u bioskopima. Molim. Mislim iskreno da
radit ćemo i na tome svakako, sa još par producenata smo sad konkurisali na Ministarstvu kulture, mislim dobar je projekat, trebalo bi da to bude i odobreno, putem koga ćemo plasirati u Kulturnom centru Beograda i Kulturnom centru Novog Sada nekoliko dokumentarnih filmova. Planirali smo i Luku da pitamo za njegov film, koji ja mislim da je fenomenalan. To je moj omiljeni film u prošloj godini, a mislim da nije dovoljno viđen i da je on toliko i duhovit i da ljudi mogu da ga razumeju, a da nisu dobili tu šansu. Tako da sakupili bi jedan broj autora i uradili bi u Kulturnom centru Novog Sada, u Kulturnom centru Beograda, uz promociju, uz PR, uz gostovanja na fakultetima i tako dalje. Tako da svakako ne bi to zaobišli. To bi nam bila i baza, ali mimo toga mislim da bi bilo dobro da se na još nekim mestima, jer mislim i sad meni je na primjer juče bilo jako drago kad sam video da sam uspeo, jer sam sad kao radio neku PR kampanju, naravno nije to sad ne znam kakav uticaj imalo, ali sam ja video neke ljude za koje procenjujem da nisu ni festivalska publika, ni publika mogli, da su došli bukvalno preko PR. Ja verujem u tu neku snagu medija da mogu da privuku, samo što je čitav medijski svet sad malo izopačen, ali kao sad treba naći tu neki prostor za neko delovanje. A dobro, da. Evo jedna sugestija, ja sarađujem sa njima i sa Kačanskim i sa Bansalom ovde, oni imaju u decembru Euro In Festival, yes, evropskog i nezavisnog filma, yes, i mislim da je to idealan sadržaj. Jeste, jeste. Moj film je, Euro Film Festival je fenomenalan, ja sam se obrazovao jako puno na Euro In Film Festivalu, jer to bude mesec dana evropskog art house filma, na kome često budem ja sam ili par ljudi, nije toliko, jeste, ali je najbolji program filmski, ja potpisujem to, i moj film je otvorio Euro In Film Festival na kraju godine i Đorđe Kađanski imao uvodni govor, tako da apsolutno, samo što mislim da postoji još filmova koji mogu da na taj način se uključe, jer su to sve evropski odlični filmovi. Dobro, treba probati, mada, mislim, činjenica, čini mi se da se i publika malo odvikla od bioskopa, da je ova korona napravila ogroman rusvaj i da je to napravila jedan diskontinuitet koji se odražava i sada na gledanost. Je? Ne, ne, slobodno. Yes. Ja imam odličnu posetu kad je besplatno ili neka, što kaže Đorđe Kačanski, režijska cena. Čim je neka puna cena, ulaznice, 5 gledalaca dođe. Jest, jest. Pa je da. Mislim, radim u srednjoj školi, evo tu preko puta, u muzičkoj školi Stanković, predajem srpski i često pričam sa učenicima i o filmu, koliko mogu, koliko imam vremena.
pokušavam da im objasnim da zapravo nije isto gledati film kod kući u bioskopu. To je u tehničkom smislu potpuno različit jedan ugođaj. Tako da, da. Moraju da iskuse, jeste. Slažem se. Slao sam ih u bioskop, ali neće svi da odu. Za ruku. Dobro, moram nešto da ti pitam. Nedavno je objavljena, možda čak i juče, ova informacija da će tvoj novi kratki film da bude prikazan u Briselu. Mislim da je jedan baš poseban projekat u pitanju, posebno imajući u vidu glavnu glumicu. Ako možeš nešto malo o tome da nam ispričaš i o Dostani Nikoliću. Da. Pa jeste, da, mislim, sve vezano za taj projekat je nekako tragično. Mislim, u pitanju je film 5.3.0 i glavnu ulogu je igrala Dostana Nikolić, mlada glumica neverovatnog talenta, koja, ja stvarno to sad ne govorim zbog situacije jer je ona preminula od leukemije u 21. godini, nego zato što je to stvarno jedan fantastičan talent i mislim da ljudi nisu svesni šta smo mi zapravo izgubili. I... Eto, meni je neizmjerna čast i ogrom, mislim, nekako da je ovo njen prvi i poslednji film i ne znam, mnogo mi je drago, nekako to je na neki način, mislim, čudno je zato što je strašno što se to desilo, ali opet drago mi je što postoji neka vrsta spomenika njoj, a to će biti taj film i još mi je draže što sam ja doprinao tome, mislim što sam na neki način pomogao. Kada bismo možda, da li znaš, kada bismo možda mogli ovde u Srbiji da ga pogledam? Pa sad je svakako, ja ga šaljem na festivale, tu bit će, za sad imamo nekoliko, dva, tri festivala, još uvek ništa u Srbiji, ali ja se nadam, eto, na leto, verovatno, do sad ništa ne otvoram. Sledeće godine martovski. Da, ja se nadam, eto, nadam se, Filmski front, jer Filmski front je nekako mesto koje nas spojilo i... On je studirao u Novom Sadu i neko, mislim, Novi Sad nas je spojio i onda... Na, tužno je to jako priča, ali eto, i mene raduje da taj film postoji i mislim da će to biti jedan lep neki i upoznavanje istovremeno i oproštaj od Ostane. Dobro, ajde malo da završimo nekako u vedrijem tonu. Luka, otprilike čuli smo sada šta dalje planiraš, ekskluzivno, prvi put ovde na ovom mestu, javno. Kaži mi koji su planovi dalje sa filmom Bez i to zapravo i nije tvoj jedini film iz prošle godine, je li tako? Da, imam iz prošle godine i film Prizvan i pozvan se zove, na neki način je dokumentarniji od ovoga, ali je zapravo opet neka vrsta komedije i opet je nekonvencionalan u nekim svojim u formi. To je dokumentarni film o prvim višestranačkim izborima u Srbiji, što se desili 90. godine. Uskoro bi trebalo da bude premijera i tog filma i onda eto, planiramo da ih nekako, ta dva filma kao double bill po ceni jedne karte plasiramo po Srbiji, gde bude... Oba izborna kruga. Da, bilo je 9. i 23. decembra. Pravili smo elipse, uopšte, sad kako kažem, nismo ušli istorijski u tematiku, već smo se bavili više samim doživljajem i konotacijom svega toga. Priča je ispričana iz vizure 4 outsidera na tim izborima, politička outsidera,
kojima je to definitivno bio jedan od većih događaja u životu i onda je cela ta prekretnica, prelazak iz jednog sistema u drugi, to je jedno naglo buđenje ega i nacionalizma, kažemo ovo bez osude ili čega već, iz njihove perspektive. Tako da sve što se istorijski desilo, mislim, jedan od njih je zaboravio da je to bilo 90. godine, on to pričao o 91. Možda mu je ta bila jača godina, ne znam. Ali, pa da. Mi pokrivamo period od Titove smrti do početka rata, to jest do 9. marta. Tako da, kao kažem, sve što je opisano u tom filmu, opisano isključivo iz njihove vizure i kako su oni doživjeli. Tako da je puno, verovatno, istorijski netačnih stvari. Pa zanimljivo je, mislim, ovaj trenutak odjednom sad počinje višestranačije, odjednom se priča o pluralizmu, odjednom se srlja u kapitalizam i u sve to, a ljudi zapravo koji su, dosta njih, mislim, posebno ovi outsideri koji su učestvovali na izborima, nisu baš znali u šta ulaze. I onda je to jako zanimljivo kao neki ogled. Zabavno je, mislim da će ljudima biti potresno i smešno. 63 minuta. Slično trajanje kao... Znači, dva sata, blok. Da, čak su i u istom univerzumu, jer dele jednog lika. Što u ovom filmu, što bez... što je išao u kafilariju da spasi psa, što dela kao ratni veteran, on je u stvari u ovom drugom filmu, on je me pretekao iz drugog filma u ovaj, pošto smo ih snimali paralelno. U njemu je on vođe, glavni ideolog velike rock'n'roll partije. Tako da ima možda najbombastičniju ulogu u oba filma. Ovo što je Bora Đorđević imao? Ne, ovo su bili drugi tip od kačenjaka. Njima je kandidat bio Johnny Racković, a ideolog je bio Savo Nešković, Savone, beogradski rocker. Da su oni pobedili, gde bi nam bio kraj. Pa da. Dobro. To je što se mene tiče. E sad, da li je neko možda podstaknuo da nešto pita? Onda smo rekli, prilično smo bili iscrpni. Je li neko od gostiju želi nešto da kaže, da se požali ili... Mi smo format vratili, od njega nije bilo neko vreme na festivalu. Pa dobro, zbog korone nije bilo između ostalog, da. Jeste, ali zato što u najboljim danima martovskog su bili razgovori sa autorima, tad je festival bio u Domu sindikata i obično u onoj sali na Spratu su svi koji su prethodnog dana prikazali filmove, se ređali kao na traci i govorili o svojim filmovima, tako da Q&A nije uvek najbolje rešenje, pogotovo kad imate 100 filmova. Dobro, i nemoguće je bilo, nažalost, evo čisto da kažem, nemoguće je bilo sve autore da pozovemo, fizički je nemoguće bilo. Ovo je još dan sa najmanje zapravo gostiju, ali eto, izborili smo se, krenuli smo, pa sad nastavljamo. Znači, u 13 sati danas, znači to smo sad završili, četvrtak, petak, subota, tako da, eto, izvolite, ako vam je ovo bilo interesantno, navratite. Biće zanimljivih jako sagovornika i zanimljive priče filmske. Hvala.